Gde ste mačkice, gde ste prijatelji, gde ste frendovi, gde ste ljudi, šta ima, kako ste, jeste dobro, dobrodošli u uskršnje video. Pre svega, Hristos se rodi, srećan svima uskrs, da ste mi živi, zdravi, veseli, da ljudi uzmete, znači najbitnija stvar je za praznike, da se uzmete, da se olešite od prastine i da se olešite od mesa, i slično, znači da se ubijete. I znate šta je najbitnija stvar za Uskrs? Da se tucate. Svi uzmite, tucajte se. Ljudi, mislim da se tucate jajima, ja ne znam na šta vi drugo mislite. Znači, svi uzmite, tucajte se, uživajte, budite s porodicom, pustite neku dobru muziku i to vam je to. A danas mi radimo specijalni challenge, pošto je Uskrs, pošto se farbaju jaja i sve nešto šareno. Mi danas pravimo šareni tim. Znači, danas ćemo igrati protiv šarenog tima i mi pravimo šareni tim, tako da ajde da vidimo koji sam ja to šareni tim odlučio da sastavim. Prvo na golu odlučio sam da stavim ovu karticu iz transfer eventa, znači ovog nekog Berandonija, golmana Berandonija, odlučio sam njega da stavim. On je kao tu neka posebna kartica. Što se tiče levog beka, na levog beka sam odlučio da bude šareno. Ne smijemo da imamo istu karticu. Odlučio sam da stavim Garciju. Znači, Garciju sam odlučio da stavim. Što se tiče centralnog beka, na centralnog beku nisam znao koga da stavim. I onda sam odlučio da stavim Milinkovića, zato što je takva kartica, iz Lig Tura je kartica. Bukvalno ono, različite su kartice, sve tri, kao što vidite. Na drugog centralnog beka sam odlučio da stavim Pujola, ipak je ikona, odlična je kartica, tako da bukvalno nemamo ni jednu istu karticu, sve kartice su trenutno šarene kao što vidite. Na poziciji right beka sam se zaista onako razmišljao šta da stavim i odlučio sam da stavim Hakimija, tako da sad ne mogu više, imam najviše Team of the Year kartica, ali sad ne mogu više da stavljam Team of the Year kartice. Što se tiče sredine, na sredini već nastaju komplikacije, zato što nemam toliko tih različitih kartica i odlučio sam onda da stavim običnog Modrića, znači stavit ćemo totalno običnog Modrića, zato što je on obična kartica, nije ni iz jednog eventa, a što se tiče drugog CM-a, tu ćemo, ne znam ja ni koga tu imam, ali ajde, pošto je Elmas Euroliga kartica, i on je totalno onako šaren u odnosu na druge, odlučio sam Elmaza da stavim. Brate, ovo će biti toliko šareno, ima neko da me tuca, ima neko me naguzi, ako razumete na šta mislim. Onda se, što se tiče defanzivnog veznog, tu nastaju komplikacije. U stvari ne nastaju komplikacije, tu ćemo da stavimo Tiaga. Je li ono lepa šarena kartica, vidite kako je šarena, za sad nemamo taj event, tako da trenutno tim izgleda ovako, a sad ne znam šta ću s napadima. Što se tiče levog, na levom beku, tu ćemo stavimo ovog Jegnala, zato što bukvalno je, nemamo taj event, različite kartice od drugih i deluje zanimljivo. Jo, na šta liči ova ekipa. Što se tiče strajkera, na strajkeru ćemo stavimo Manea, ovo kako se zove, htio sam da kažem da je plev da manti i bukvalno je šareno i nije ni jedna kartica ista. I sad na right wingeru, šta ćemo na right wingeru? Znate šta ćemo na right wingeru? Dođe mi bronza da stavim. Dođe mi bronza, znači sve sam trenutno stavio i sad ne znam šta da stavim na right wingeru. Da li da stavim običnu neku karticu ili, to je sad pravo pitanje, ili imam ja tu neku šarenu karticu koju nisam dosta stavljao, izgleda sam sve eventove stavio i nemam karticu, čoveče. Šta sad ovdje da stavim? Jo, bože, ajde da vidim šta ima na poziciji RMLM, čekajte ljudi, ne znam šta da stavim. Brate, ja ću da stavim tu bronz igrača, da bude to fino, onako šatareno. Jesmo stavljali Team of the Week-a? Nismo stavljali Team of the Week-a. Tako da će tu dolaziti Tomos Asato. I sad trenutno ova šarena ekipa izgleda ovako, kao što vidite, imamo bukvalno kartice, evo imamo karticu iz ovog transfer eventa, top transfer eventa, imamo ikonu, imamo tu iz Liga Tour eventa, imamo tu naravno iz ovo, kako se zove, iz Team of the Year-a, imamo iz Lige Šampiona eventa, imamo tu Liga Evropa event, imamo ovu karticu iz
kanibal eventa, tako da je ekipa totalno šarena, nijedan igrač nije isti. Ovo će biti teška kupusa lata, a sad idemo da vidimo koji je naš protivnik ekipu sastavio. Znači, naš... I evo, igramo protiv našeg brata Fiće, Fića 539, uspio sam da ga pronađem, Lik ima 102 tim, pogledaj ti njegovu ekipu, pogledaj ti te kartice, pogledaj ti to sve, vidi ovog da iz Lik Tura Alvesa, pa Bailija, pa Nikita, ovaj lepi šareni, kako lepo Lik izgleda. Pa Hernandez, pa Zakarija, pa Jorginho, pa Gerard, kako lepa uskršnja šarena ekipa, kako će me Lik istucati, kako će me Lik tucati, to je strašno. Uglavnom, odličan mu je tim, idemo mi sad ljudi u neki mečić. Evo nas ljudi u uskršnji meč, još jednom svima srećan uskrš, bože me sačuvaj, svima srećan uskrs. Igramo se šatarenih jaja, igramo šatareni meč, igramo najšareniji meč u životu koji ste ikada vidjeli. Kako sam ja izmešao moju ekipu, koliko je to fino i šareno. Pogledajte njegov šareni tim, koliko izgleda brutalno, koliko lepo izgleda njegov šareni tim. A gledajte moj šareni tim, najjači šareni tim koji ste u životu vidjeli. Koja ekipa, koje kartice, čak imam i Timov Davik tamo na boku, možda sam tu trebao nekog drugog da stavim, a Timov Davika da stavim u odbranu, bože, Timov, pa da, Timov Davika da stavim u odbranu i nešto, ja ubacio nekog tamo bez veze Timov Davika, vidite on kako je počeo tu da se dodaje, šatareni, evo ga, bože, izašao je čovjek u aut, dodaje se i onda ide na dribling i izađe u aut, wow, Elmas tu na Elgada, Elgado, lepo, lopta tu do Marcijala, jo, brate, ovo je faul, sudija, ovo je bio faul, sudija Kon, zašto mi ovako šteka, zašto šteka, evo ga Jorginho, lopta je tamo kod Oktavija, lepi šareni u celo Oktavio, lopta je tu kod finog Isaka, Isak tamo Jorginho moj Elmas pokušao da ga stigne, lepo ga je tu moj Elmas stigao jedva nekako na mišiće, tu je i dalje Jorginho izvodi tu loptu, spušta tamo do Dani Alvesa, Dani Alves pušta na Zakari, ovo je opasno, ovo je izuzetno opasno, lepo je tu moj Puyol odradio posao, lopta tamo kod Elmaza, Elgado, Mane, dobra kombinacija, odlična akcija, kako smo ga izbacili s našim šarenim i timom, Mane, jo bože, ja sam mislio da ovo gol, kako sam ovo promašio, nije mi jasno, ali ne veze. Tamo je lopta na Mane, a da će Mane da se ispravi, ispravlja se Mane, skočio je moj Mane, moj šareni promo Timo Davik, Mane fino tu skočio i skupio se, dao je gol, da vidimo koja šarena ekipa će pobediti, za sad ga ja takozvano tucam 1-0, znači ovo je takozvano tucanje, razumete, tu je lopta tamo kod Isaka, Isak moj Modrić, vid ga Modrić, šta mu radi Modrić, Puyol, lopta je tu kod Elmas, Thiago, lopta je tu kod mog Manea, Mane spušta zna Elgada, Elgado je izuzetno brz, ne znam kakav je dribler, ali joj, dobar je i dribler, i brz je, dobar je dribler, lopta se tamo ubacuje, jao, stigo mi neki video, i sad mi šteka, ali dobro, nema veze, tu je Gerard spusta loptu tamo na Oktavija, šareni, fini Oktavio, lopta tamo na Zaku, u lepo me ovdje izbacio, Isak, lepo, tu mu moj Puyol interveniše opasno i dalje, ovaj Puyol je vrhunski, ne, dobro je, bravo, sine, ajde, dao si ga, nema veze, kako sam glupav gol primio, Steven Gerrard, koja golčina za 1-1, nisam trebao tu da dozvolim, znači dozvolio sam mu tu da prođe, Puyol nije mogao jednostavno da ga stigne, izašao je dosta visoko, ali dobro, nema veze, rezultat 1-1, Thiago Mendes, lopta je tu kod Hakimi, dobro je i dalje, dobar rezultat, nije loše, neću za sad, možda eventualno Thiago Mendesa da spustimo ovdje njega tu, da uvedemo njega, da spustimo Elgada, da uvedemo njega, čisto onako da bude još zanimljivije, da bude šarenije, što se kaže, lopta je tu kod Thiago Mendesa, lopta je tu kod Hakimi, a brate, zašto Hakimi nisi prošao? Znači sad ne prolazi, sad on ide sto koje kambijom. Bravo igrice. Gleo. Daj gajci. Bravo. Uopšte nije zaslužio da vodi, samo zato što ja imam 10 puta goru odbranu. Zato on i vodi. Ali dobro, nema veze, dešava se, preokrenut ću, vratit ću rezultat, sad ću ozbiljnije da igram. Jednostavno nisam danas raspoložen za igranje i tu nema šta.
bitno ljudi da je Uskrs, bitno sad on mene da tuca 2-1. I to zato što je moja odbrana izuzetno genijalna. Zašto sam je sastavljao? To mi nije jasno. Ne, a zašto? Dobro, nema veze, nema veze, neću se uzbuđuje. Nije da me sad, nije da me diže nešto Bailey, lopta je tamo kod Dani Alvesa. Dani Alves pušta u sredinu. Lopta je tamo lepo, tu moj Mane, kako Mane krade loptu, eno lopta do Mane, a Mane, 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 ubaci u sredinu, tamo je Vlahović, to je to, rezultat je 2-2, vraćamo se brže nego što sam mislio ovaj Uskrs, sad ja njega tucam 2-2, razumete, sad postaje još zanimljivije, sad postaje teško tucanje, vidiš to nima ove emoji, ima kako ćeš lik emoji-a čoveče. Lopta je tamo lepo, tu moj, vidi ga moj Višća, vidi ga, a lik je tako fino, brz, to je strašno. Višća, Višća, šta im radi moj Višća, šutuće Višća, promašio je. Ja ne mogu da verujem šta je Višća, možda sam trebao još da uđem u sredinu, ali šta im radi moj Višća i solo akcije, strašan igrač u pitanju. Thiago Mendes se tamo bori za loptu i doći će do lopte, imamo još pola sata da mu damo gol, bit će do kraja napeto i zanimljivo. Octavio, Octavio tamo u sredinu, Octavio, lepo tamo lopta kod Jorginho, Jorginho, Jorginho ide u neku brzu solo akciju, šta će Jorginho da napravi, verovatno ništa, tu je moj Garcia, Garcia, Puyol, lopta je tamo kod Kondopije, Kondopija, Mane, eno ga video sam ga dole, ne znam zašto on ovoliko izleće, Mane, ovo će biti još jedna vrhunska akcija, verovatno Mane će do kraja da završava, to je to. 3-2, Sadio Mane, on je mislio da ću ja u sredinu da ubacim, ali ja sam završio ovu moju akciju i trenutno moja šarena ekipa ili ti moja uskršnja ekipa vodi 3-2 protiv njegove uskršnje ekipe, konja, znači njegove uskršnje ekipe 10 puta brutalnija, ali moja nekako se vadi, nekako se drži Modrić, Modrić tamo do Sergeja Milinkovića Savića, tu je Puyol, Puyol spušta tu za Garciju, Kondopija, Kondopija lepo tamo na Manea, Mane, lepo, mi tu sve kombinujemo, ubacit ću tamo u sredinu, nije tu prošla ta lopta za Manea, on sad pokušao na neku brzu akciju, pokušao u sredinu, ne znam zašto ovo radi, ne znam zbog čega ovaj tribling i to mi je to ljudi, kiša golova za Uskrs, bilo je teško tucanje, šta da vam kažem, to je to ljudi, srećan svima Uskrs, da ste mi živi, zdravi, veseli, još godina 100! Zjeva mi se, spava mi se, to je to ljudi, pozdrav svima, čao!